Ajde, idemo polako. Ajde, neću. Pa imam šta će. Vidite. Ako je problem, eto, imate svatove, svako neka skupi. Već imam, ajde. Ajde, uzmi još jedan. Ajde, evo ti još jedan. Ajde, kad se lepe, ajde. Viš kako se lepe. Dobro. Čekaj. Kažem, dinari su za kvantaž, za... Ne znam, jel? Možda ima, ali... Jel je čuo neko, jel ima ovdje još neka devojka da se udaje, da idemo mi tamo, ovaj je tvrd bazar ovdje? Nema sinko, nema. Ako ga ovoliko selo nema devojka. Možda ima, ali... Ovo da nađeš nećeš. Znači, toliko je dobro. Bolju ne možeš da nađeš. Ja sam čovjek od reči, ti vidi. Kažem ja, okreni što si. Vrati ono što sam vidio malo pre. Dobro, čekaj, polako, neće da zovemo. Ne, ono nisi vidio. Pravi se da nisi vidio ono. šta? Ono što si vidio, nisi vidio. Ja ako nisam vidio to, onda nisam vidio ni ljubičasta koju imaš, nego je 100%. Ljubičasta je izbačena. Ja ću Ja da imam se... sina, imam 50 dinara. Ja ću da se snađem, znam da je ne meniju, ali ja ću da se... Dobro, on traži ljubičasta, 50 I dinara. žuto, ima jako žuto. Da, 10 dinara traži žuto. Milion je malo, ali si mi simpatičan. Onda možemo da se nagodimo i nešto. Ajde da rešimo to jedno. Ajde nešto. Ajde. Nije loša. Ajde, prihvati. Šta je to, dole? Ajde, uzmi. Ajde, prihvati to i šta je to. Ajde, daj, mlado, A ovamo. Zašto mi se $1 fali? uredi, mlada. Nema on čim je uzeo, više nema ništa da mu dajemo. Dobro. Aj, opasan. Ne može, ajde. Evo vidim to da neke plave boje. Voliš crvene, voliš. Pa imam već. A, to je švajcarac, si Šta rekao. još je švajcarac? Čekaj, šta mi fali? Fali mi ljubičasta, obrni, okreni, ljubičasta, fali. A? Malo danas. Ajde, daj ruku. Ajde, nemoj se cenkaš. Za te pare možeš samo moju ruku, a njenu ne. Daj mi njemu. Ajde, pružaj ruku i da završimo to. Još malo samo, da vidimo nešto, ajde, neka, čekaj to, toliki svatovi, molim Ne si ga vas. pripremio, si ide na vreme. Dobro, ali trebamo si kume da poneseš pušku, ovo ne vredi. I ja isto sam to, i ja pitam jel da nosim pušku, kaže ne, oni fini ljudi. Fini ljudi. Da, ovako. Ja više od ovoga znam. Tu si me našao. Čekaj, pa šta Nema mi više. još malo? Kusur si ne traži, kusur. Ne treba. A? Zadrži kusur. Vidi da ti Daj kažem. ruku Pazi, i da ti izvedi kažem- mladu. Vidi da ti kažem jednu stvar. Ne postoje pare na svetu koje Emiliju mogu da plati. Ali ja nju mogu tebi da dam punim srcem, da je voliš i da je čuvaš. To. Hvala ti puno. Svaka čast. Kao malo. Bravo!